utakmica sedmog kola protiv ekipe Stara, znači koja je Stara Pazova i Stare Pazove. Utakmica se igra u subotu od 18 sati. Posle dvonedeljne pauze zbog obaveza reprezentacije nastavljamo svoje prvenstvo. Verujem da će ekipa nastaviti da podiže svoju formu koju smo pokazali u prethodne dve utakmice protiv ekipe Karabruma i ekipe Ljubovije. Očekujem jednu veoma fizički zahtevnu utakmicu. Ekipa Stare Pazove je mlada i perspektivna ekipa. Dodatno su pojačale svoju ekipu tokom ove nedelje u vanrednom prelaznom roku. Doveli su igračicu na poziciji broj 5. Takođe očekujem da naša ekipa još više raste, da još više napreduje. Takođe očekujem da neke stvari koje smo radili u prethodnom periodu da to još bolje izgleda i verujem da će utakmica biti dosta neizvesna i da će nijanse odlučivati na kraju. Iskreno se nadam da ćemo da pružimo dobru igru, kvalitetnu igru i verujem da rezultat sigurno neće izostati.